Neću da komentarišem na temu dok ne prođe subota. Kad prođe subota, kad vidim videa i tako dalje, onda ćemo imati pravo da komentarišemo. Ovako to da komentarišem Aleksandra koja nema 2 grama mozga ili Maja koja sve to mače kao divne cvjetiće i tako dalje. Ja niš koji bude kurac koji nije slušao šta ti pričaš. Ja zaplakat ću zato da neću da ne bi spodaš gledanu žrtvu. To što sam zaplakala tamo, to je već moja stvar. Koja će ja mislim rekao najljepša, najpoželjnija strana je Bojaka. Ja sam to rekla i posle se analizira Karić. Ja sam rekao Geno. Nije bilo da se slika. Nije bilo da se slika. Miljana, apsolutno. Miljana, sljedeći ti zakazu. Boja sam već upisao. Znači, Miljana vidi odnos koji Kristina ima sa Kristijanom i vidi da je Kristina u metru za Kristijanu. Dobra, ide ubi se, molim. Da, zaljubljena. Smaraš, brate, napravim se, brate, više mi ideš na kurac. Ja znam što sam rekao, nisam retardirao. Pa znam ja što se rekao, izbojila si neko. Da je Karić generalno najpoželjniji muškarac, da njega ocenjuje devojke, mlade. Pa meni, ja sam to prvo... Samim tim manje vremena... Milene, ja ću u pavijona, ljubavo mene, devojke!